Drage domaćice, dobar dan. Evo nas ponovo u kuhinji, kao i obično. Danas ćemo spremiti sad opet nešto slatko. U pitanju je kolač sa dinjom. Pošto je sezona dinji, pa da pokušamo napravimo i neki kolač ili neku slatku poslasticu. Šta nam je za ovaj kolač potrebno? Ovde imam oko 125 grama margarina. Znači morate malo da ga ostavite da se na sobnoj temperaturi da bude malo mekši, koji ćemo umutiti sa 100 grama šećera u prahu. Potrebni su vam čajni kolutići i to oko 200 grama čajnih kolutića. Naravno potrebna vam je dinja koju sam ja ispasirala, 200 grama dinje, 2 vanilin šećera, keks Tiber i mleko. Šta ćemo prvo uraditi? Prvo ćemo umutiti margarin sa šećerom u prahu. I pošto smo umutili naš margarin sa šećerom u prahu, lepo, znači da to bude kremasto, sada ćemo naše keksiće, čajne kolutiće, samleti. I evo, prvo to smo samleli. Sada ćemo keks, odnosno čajne kolutiće koje smo samleli, staviti u margarin i šećer u prahu koji smo umutili i dodati pasiranu dinju. I 2 vanilin šećera. I sada ćemo to sve lepo da sjedimo. I evo, kao što vidite, napravili smo fil i to očas posla. Sve, znači, brzo. I sad ćemo krenuti da pravimo naš kolač. Ovdje imamo Tiber keks, to sam na početku rekla. Umakat ćemo ga u mleko i ređati na tacni. Ćemo staviti fil. Evo, prvi sloj smo završili, idemo dalje. Idemo opet fil. I evo, mi smo naš kolač, torticu isfilovali filom. Sada ćemo lepo da obrišemo to iznutra na tacni i stavit ćemo ga u frižider da se malo stekne. I evo, kao što vidite, naš kolač sa dinjom se stegao odlično. U međuvremenu smo umutili šlag i sada ćemo samo preko našeg kolača dodati šlag. Ko ne želi šlag može da doda i slatku pavlaku. To sve lepo da umuti. I samo da ne zaboravim, u šlagu sam stavila malo žute boje, čisto malo, jer ipak se radi o dinji. Nisam htjela da bude šlag beo. I pošto smo naneli šlag na naš kolač ili ti, eto, možda bude neka tortica, malo ćemo samo viljuškom da prošaramo. I malo ćemo sa špricom, eto, ukrasiti. I evo, našu tortu smo koliko toliko ukrasili i možemo da vratimo u frižider da se još malo ohladi. I evo, kao što vidite, naš kolač
ili može da se nazove pa i torta. Evo, isekli smo jedno parče, to izgleda ovako. Eto još jedan dezert, ukusan i jednostavan za pripremu.